Snimi ovdje koja je razlika u nogama. Ova nogica je kraća, jel se vidi? A, vidiš? Da. A, pomeraš malo. Nemoj da diraš, nema veze, ti se opusti slobodno. Malo je kraća. Sad ćemo da uradimo ovu foru, ti samo diši ovako. Tako, pusti se, uživaj, uživaj. Uživaj. Op! Kako je izašla odavde, a? Kako je izašla? Ajde vidimo sad petu. Kamerica. Jel peta u petu, Bekice? A? Da? Savršeno. Ajmo još jednu foricu da uradimo. Znači ovako. Ideš skroz na kukić ka meni. Okreneš se, bravo. Odlično. I sad jedan udah, izdah duboko. To! Ajmo sad na drugu, ali sad ćemo ovako, dođeš ovdje glavicu staviš. Ka meni. To, isto, odlično. Priđi malo, ti nogica pada ovako, ovako te ispravimo, ruku staviš ispred, ovako izvuci se, odlično. Ideš nazad, glavicu ovako. Tako, bravo. Opustiš se skroz. Udah, izdah. A sad ćemo još malo ovako na stomak. Rukice pored tela. Opa, tako će, bravo. Glavicu možeš tako da opustiš sa strane, kako god ti je zgodno stavi. Tako, da se opuštiš što više. Malo mi se približi. To, i skroz se opusti ovako, to. Glavicu kako god. Udah, izdah. Aj sad se okreni samo još na leđe da vidim vratić. Te ne zna za vrat više, a? Od onda? Ne. Ništa. Od onda ne. Prošete se malo, sad. Jesi mogu ja da ti odem, ali Super. Pozdrav za našeg kamermanku. Neće da uđe u kadar sad. Neće drugi put. Aha, ti malo bolucka ovo. Ovdje. Ovo što pipam, ne. Ne. Stef, Di? a možeš da mi... Desi? Evo me. Aha, možeš ti da naručiš ili da mi daš adresu pa da naručim ja, ili otko znam koja priča. Ili ga pitaj u fazonu kao, brate, uzeo bi još jednu kao, znaš, može nešto jeftinije ovo ono. Da. Pusti skroz glavicu. Pa makar i tu poštarinu da ne platimo, razumeš? Da. Mislim, što se tebe tiče, ti da uštedeš, razumeš, znači ja... Da, mi ćemo ti platiti... Kako je krcnulo, a? Da. Aj sad se isprobaj. Šta je bre? Prekinem. A? Opa. A? Kakva je situacija? Super. Super, a? Da. To.